Htio bi zapravo ovoga znati, jel Đuka ikada ono pokazivao neke znakove ludila? Ludila? Mislim, ono, bio se ikad ponašao poput luđaka, onako, znaš. Zašto te zanima? Ne, ono, mislim, čisto ono, htio bi znati kakav je Đuka bio prije nego smo se Zlata i ja upoznali. Znaš, nije bio puno drugačiji. 158 sa 98. Sidnica. Plavi ti je poviše. Ma, sidnica, nije puno. Nije. Opet jedeš suhog mesa. Ma dobro, evo, neću više, obećaj. Hoćeš novi srčani? Ma daj, moj. E, nemoj se zezati. Ma nije, sve u redu. Sad 50 gore, dolje, nije važno. Nego, doktore, što je Đuka radio kad je ono imao, što ja znam, žutu minutu? A ti jao se ubiti puškom? E, pa to se ja sjećam. Ali, samo psihički rastrojena osoba, jel se slažete? Psihički rastrojena osoba je u stanju dići ruku na sebe. To su moji, ali nisam ja psihijatar. Da. Znam. Ali Đuka tada sigurno nije bio pri sebi. Što to znači da Đuka je još nekoliko puta imao te svoje ispade i to pred većim brojem seljaka u selu? Ispituješ me kao da smo na sudu. Prigovor! Odbija se. Obrana može nastaviti. Nema ništa. Nego, mislim, je li imao Đuka još kakvih luđačkih ispada? To me zna. Ne sjećam se. Ma, vikao po selu da je Saška... Kurbetina. To je užasno. Znači, onda slažeš se, jel? Kao doktor, kao stručnjak, da je Đuka lud, jel? Okej, lud je težak riječ. Ma dobro, aj sad, mentalno neuravnotežen. Previše testosterona. Ma dobro, nije sad tu riječ o hormonima. Ne, očito je da je problem u Đukinoj glavi, a ne u jajima. Možda, ali ne znam, znaš, ba, dobro bi mu došao ovaj tečaj obuzdavanja bijesa. Ne. Nije za njega tečaj. Za njega je ludnica. Nekad mi se tako čini, da. Ali zašto meni sve ovo pitaš? Ništa, gledaj, neću te ja više gnjaviti, ne razumiješ? Samo lijepo ti meni daj lijepo jednu potvrdu i idem ja. Kakvu potvrdu? A pa tvoju stručnu, tvoju stručnu ovo da je Đuka lud, jel? Šališ se? Ma što bi se šalio, jel? Trebam samo tvoju stručnu potvrdu da mi daš i to je to, ja idem, jel? Pa što će ti? Pa bez toga ne mogu poništiti ovaj crkveni brak, jel me razumiješ? A samo na taj način ako imam potvrdu se moja Zlata i ja možemo vjenčati u crkvi. A ne. Šta sad ne? Ne, ja ne mogu lagati. Ne možeš lagati, jel? Ali ovo što sam ja sad rekao, nije to daleko od istine. Ma čekaj, zbog takve laži mogu izgubiti posao. Ma daj, molim te, izgubiti posao. Pa tko će za to znati? Za to će znati samo, znamo... Ti i ja. I nekoliko popova. Ne. Daj onda barem napiši neku potvrdu, šta znam, napiši da je Đuka peder. Evo,